Recimo, ja sam juče objavila jedan dokument, mislim da je Aranđelovac u pitanju, od 10 rođenih beba, pet je umrlo. To ne može tako. To ne može toliko. Ne može toliki procenat da bude. Na suđenju jednog roditelja koji traži dvoje blizanaca u Kragujevcu, ona je bila pozvana kao odgovorno lice, ili u to vreme je bila direktor bolnice. Zašto toliko napadaš Jožu? Kad si u njegovo vreme mogla da spavaš gde hoćeš. Pa eto, napadam ga recimo zato što mi je ukradeno dete. Jel treba još da ti brojim? Slobodna misao i slobodna reč je ovde zabranjena još od 45. godine. Taj put je očigledno nas odveo daleko od pameti i daleko i duboko ušao u, ajde da kažem, zonu sumraka ili zonu iz koje se teško vraća. Dobro večer, poštovani gledalci, hvala vam što pratite Ekilibrium TV kanal. Gospođa Ana Pejić, predsjednik Udruženja Nestalih Beba Vojvodine, moj i vaš gost večeras. Gospođo Pejić, poštovanje i velikom hvala što ste gost, eto, po prvi put na ovom kanalu. Hvala tebi na pozivu i rado ću se uvek odazvati jer naša borba traži aktivnost. Naravno, apsolutno se slažem. Recite mi, kako komentaršete ceo ovaj slučaj oko, da kažemo, i hapšenja gospodina Milovana Brkića i sve ostalo što se gospodinu desilo? Pa to je jedna velika sramota, jedno pokazivanje nemoći sistema i ne, sistem kad je u krizi i kad je nemoćan, on se obrušava na nevine ljude i na mesto gde može, udara tamo gde može. Naravno, ne može da udara u svoje redove, u svoje kriminalce, u svoje kumove, lopove i tako dalje, ali može da udara na novinare. Novinari su uvek bili meta, pogotovo slobodoumni novinari kao što je Milovan Brkić, oni su uvek bili meta i ubistava, odnosno ubijani su. Znači, nije ni čudo što se hapse kad su donedavno bili i ubijani. To smo svi svedoci u zadnjih toliko decenija od pokojne ove Dade do preko Ćuruvije i tako dalje. Znači, slobodna misao i slobodna reč je ovde zabranjena još od 45. godine. Znači, ovaj sistem ne trpi kritiku i ne trpi istinu i ne trpi napad. Nijedne vrste, a naročito rečima, to jest verbalni napad. Pa bi ja voljela malo da se objasnimo, pošto je ovi dana su ljudi pisali, vidi se da ne znaju, a ja bi sada želela da objasnim šta je to prekršaj, odnosno šta to nije prekršaj. Da bi se neko osudio doći da sruši sistem, pazi mene, baba, 70 godina, pazi mene. Sad ja sednem pred kameru i pričam da treba ovo, da treba ovo, da treba ono, i ja idem u zatvor kao opasnost za sistem. Kaže napad na pokušaj rušenja sistema. Sistem se ne može rušiti jezikom, pogotovo ne javno izgovorenom rečju. Ovaj sistem, da je on uhvaćen na nekom tajnom sastanku, da je on uhvaćen u nekom kamionu gde se unosi oružje za eventualno neki ustanak, da je on uhapšen sa nekim štampanim materijalom na kom piše dođite u petak da se organizujemo u crne trojke ili tako nekako, to bi već bila neka vrsta akcije. I ta akcija, slažem se da podleže nekom zakonu i nekoj kritici zato što se radi u ilegali, u potaji, sa namerom ubijanja, rušenja i tako dalje. Ali, da ja sednem i da ispričam svoje želje, evo, ja ću ispričati šta se meni desilo pre, pa jedno, dve, tri godine. Ušla sam u sud sa advokatom, mojim advokatom, to je s advokaticom, jednom mladom ženom. Ja ponavljam, jedina nada nam je mladost. Ljudi mojih godina i stariji od mene su zgaženi ljudi. Ljudi koji ne postoje. Znači, jedna mlada advokatica ulazi sa mnom i ulazimo u sud.
odnosno u policiju kod inspektora Rolić Dragana iz Sremske Mitrovice, gde ću ja da dam izjavu o svom nestalom detetu. I sad vodi on taj predmet nekih godina, nekoliko godina, naravno nije dupe pomerio, ni ništa uradio, ni ništa istražio i tako dalje. I sad ja već dolazim u policiju sa namerom da mu kažem, aman čoveče, za čega ti primaš platu, jel tako? Međutim, on meni reče jednu rečenicu pred njegovim inspektorom i pred mojim advokatom, kaže ovako, vidiš Ana, ja se nadam da ću uspeti da dokažem da je tvoje dete umrlo. Pazi, ja imam sve papire da mi je dete živo, a meni inspektor u sred policije saopštava da se nada, da se nada da će dokazati da je moje dete umrlo. Ja ne znam da li on to namerno rekao ili je toliko ograničen, pa ja mu je to lapsus, ja to ne znam, ali on je to rekao. A ja sam onako ujedena za srce odgovorila njemu, vidi, ja se nadam sada kad ti dođeš kući da će tvoje dete biti mrtvo. A on je skočio sa stolice i rekao meni, šta ja to govorim? Ja sam njemu rekla isto što i ti, imam li ja pravo da se nadam? Evo, nadam se ja, nadaš se ti, nadamo se mi, hoćemo zaključivati na osnovu nadanja. Znači, nadanje, želje, reči ne bi smele da budu predmet kažnjavanja. Možda se ja nadam da ću jednog dana ići na Mars, a verovatno da neću. Jel? Znači, ja imam pravo moje slobode da ja maštam, da se nadam, da govorim, da tebi kažem da eto jednog dana kad ja budem Henry Monroe, ja ću snimat filmove. Znači, ja imam pravo da iznosim sve moje želje. E sada, kod Brkića se desilo nešto što bi ja ovako javno upozorila sve ljude koji se bave javnom rečju, računajući i mene. A to je, njega je neko namamio na taj razgovor, njega je neko namamio da on izgovori toliko oštrih rečenica. Neko je prišao telefonom, neko ga je snimio i verovatno je pre toga njemu neko nešto rekao. Nije on sigurno iz čista mira bup na prvi telefon pa izjavio. Verovatno ga je neko zaustavio i rekao šta ti misliš, kako ti misliš i tako da. E, taj neko je vrlo opasan, mi to stalno doživljavamo. Ja imam neku prirodnu zaštitu, recimo ako idemo na protest, ili ako idemo na neki bilo kakav skup, ja ne dajem izjavu. Ili ako dajem izjavu, dajem u duhu onoga što sam došla. Znači, došli smo na Vidovdan da se okupimo, da damo svoj glas, svoj protest i tako dalje. Znači, nikada ne iznosim svoje mišljenje na tim mestima. Svoje mišljenje iznosim tamo gde mogu da objasnim i ispred i iza mišljenja. Jer ako se mišljenje izvadi iz konteksta tih rečenica, ono može da bude opasno ružno. Znači, ali ako se pogleda to da smo mi videli 5 minuta napred šta je on pričao, šta je i ta osoba koja ga je snimala njemu rekla, možda je taj izgovorio gore reči nego Milovan Brkić, ali očigledno je on upao u jednu zamku koja se njemu spakovala zato što je to čovjek od oštrog pera i zato što on godinama piše sve pukotine sistema je Milovan Brkić razvalio. Znači, iskreno rečeno, sve pukotine. Od mafija po gradovima, po institucijama, po ministarstvima, do pojedinaca koji su na vlasti. Znači, meni je jako žao što ćemo opet potvrditi onu rečenicu, tek kad nešto izgubiš, onda shvatiš koliko je to bilo vredno. Ja se duboko nadam da će Milovan Brkić prekinuti ovaj štrajk glađu i duboko se nadam da će skočiti narod, da mu dođe makar pod prozore da vidi, mislim da bi mu bilo lakše. On se inače verovatno osjeća napušteno, a verovatno se osjeća i prevareno, jer
ponovo kažem, on zna s kim je pričao, on zna koga je snimao i on zna koga je ocinko. Jer, iskreno i pošteno rečeno, svi mi u nekim trenucima, da li u svojoj kući ili tuđoj kući ili u razgovoru s prijateljem i tako dalje, nekad izgovorimo neko malo oštrije reči. Ali trebalo bi suditi za dela, a ne za reči. Reči su ipak reči. Znači, reči idu, vetar ih nosi i tako dalje. Od reči niko nije postao ni debeo, ni pokojni, ni mrtav. I pogotovo, pazi, tu je, to je jasno kao dan i verovatno ovo neće proći tako labavo što bi ja rekla, verovatno će se dići i svetski forum novinara i tako dalje. Jer vidi, ti si mlad čovek, ali tvoji gledalci, slušalci verovatno se sećaju koje smo mi javne uvrede sve slušali i napade. Sjetit će se samo pokojnog Zorana Đinđića. Koliko je puta rečeno i na televiziji i od strane narodnih poslanika i od strane političara da ga treba ubiti, da je vaki, da je naki, da je ovo, da jedan šantavi i pazi da ne odeš bez noge, s nogom i tako. Sjećamo se svih pretnji, samo da ne ponovim Vojislava Šešelja koliko je on koje kakvih ružni reči i pretnji javno izgovorio. Da li je nekad bio u zatvoru zbog toga? Da li je nekad odgovarao? Da li je brzinom svetlosti dobio presudu da ide u zatvor? Nikad ničije suđenje nije tako brzo završeno kao Milovana Brkića. To se da zaključiti da je to sve montirano i da je to sve bilo u funkciji zastrašivanja nas ostalih, a njega zaustavljanja u onom njegovom oštrom peru koje on inače ima. Inače, njegova redakcija je zatvarana, paljena, on je valjda štampario jedno vreme, sećam se pokojni Ćuruvija, on je u Crnoj Gori štampo novine, pa je na magarcima prenosio preko prokletija, da bi stiglo u Beograd jednom, dva put nedeljno ili u 15 dana jednom. Znači, borba za sedma sila, pazi, novinari su sedma sila, te sedme sile u Srbiji nema, satrana je, odavno je satrana. Milovan Brkić je ostao kao jedan ostatak od novinarstva, ima njih nekoliko i verovatno će svi biti zaustavljeni ako mi nešto ne preduzmemo. Tuga je što toliko toga ne valja u ovom društvu da lepo čovjek ne zna odakle da krene. I ako sve navalimo, ako na sve navalimo, onda bojim se da ćemo sve srušiti, a kad se sve sruši, onda se pravi nova istorijska nepravda. Znači, mi bi trebali da ispravimo istorijsku nepravdu, a ne da je pravimo novu. Jer kad krene rulja i kad krene zakon džungle, onda nije dobro. Onda, recimo, neke 20% dobrih dela, ali sigurno je 80% loših. Jel, zato zemlje koje su, recimo zemlje Skandinavije ili države koje su najjače u svetu, nisu ratovale zadnjih 100, 200 ili pite Boga koliko godina. Znači, sukob, rat, tragedija, nikad nije vukla državu napred, nego je uvek zaustavi, pa se tu mi bakćemo sa nekim istorijskim događajima i onda na kraju kreniš nekim putem, pitanje je da li taj put ispravan. Pokazalo se, evo, 45. da smo krenuli jako loše. Kako onda zapravo prevazići duboke, da kažemo, probleme ovog našeg društva, bez obzira ko je na vlasti, dakle, generalno narod, o kakvom je stanju narod i kako da prevaziđemo sve te probleme, po vama? Meni je žao što niko od javnih učesnika boraca ili mohikanaca ili opozicije ili kako god da ih ne zovemo, nikad nije napravio niko nikakav okrugli sto gde bi mi ukrstili koplja i dali neke predloge i tako dalje. Svi mi imamo neke predloge i savete, ali to se ne može sprovesti. Ja
imam 70 godina. Sada pred tebe da bacim najbolji plan na svetu. On se ne može sprovesti. Ne može se za tako nešto, treba masa, treba ekipa, treba, što bi rekli, konsenzus, treba više ljudi, a ne jedan čovjek, pa taman i da imam 40 godina, a ne 70. Znači, moj predlog je, pazi, razvoj društva ili ispravka puta kojim mi idemo. Mi 50, odnosno više, od 45. do danas idemo jednim putem. Taj put je očigledno nas odveo daleko od pameti i daleko i duboko ušao u, ajde da kažem, zonu sumraka ili zonu iz koje se teško vraća. Jer je toliko zatrovano sve od dole do gore. Svaki sloj društva je pao. Od porodice do vrha države. Sve je palo. Da bi se to ispravilo, to po meni, ja sam to mnogo puta rekla, to nikakvom revolucijom ne može da se uradi. Nikakvo. Evo, da zamislimo. Da izađe na ulicu 100.000 Robin Hoodova. Da su svi lepi, zgodni, pametni i hrabri. I da odjedno pohapsimo, pokupimo, zauzmemo policiju, zauzmemo skupštinu, zauzmemo vile, zauzmemo i šta onda? Šta onda? Da li ćemo i nastaviti da budemo džungla ili ćemo prihvatiti, sećaš se 2000. godine, ili ćemo prihvatiti stare zakone zbog kojih smo došli u ovu situaciju, ili ćemo jedan period imati bezakonje, pa ćemo tući po partizanski, skini njega, ja znam da on ne valja, ili ćemo, ili ćemo ići bez zakona, ili ćemo prihvatiti stari zakon, ne zna se šta je gore, da li ova varijanta ili ova varijanta, i onda ćemo praviti nove istorijske greške. I to velike greške. Velike ćemo greške. Recimo, imenujte mene za generala. Ja sad lupam i banalizujem da vam pokažem kako to izgleda. Znači, bez skupštine, bez odluke ovog. Znači, dolazi do... ili da uradi to vojska, pa da se uvede vojna hunta, pa da bude godin dana vojni režim, pa da mi za tu godin dana uradimo neku promenu i tako dalje. Međutim, gde je nama vojska? Pa nećemo valjda ove generale babe. Ovo su veće babe nego ja, čoveče. Nećemo njih valjda pustiti da nam vodi civilno društvo, pa njihovo je glavno dostignuće stan od stotina kvadrata na Dedinju. To im je glavno osvajanje koje su osvojili za svoje toliko godina generalisanja. Ili recimo da se potčinimo crkvi, pa da kažemo patrijarhu, ajde sad ti budi glavni godin dana dok to mi ne poradimo i tako dalje. Gdeš naći takvog patrijarha kad je crkva toliko zagađena, u crkvi ima niži sloj staleža sveštenika, popova i tako dalje, koji su izvanredni ljudi. Ali zašto su oni niži? Zato što su izvanredni. Da nisu izvanredni, bili bi višli. Jer ovo društvo je od 45. do danas po sistemu oportunizma uvijek izbacivao loše gore. Pazi, postojala je jedna izreka nekih 70. godina, ali to ozbiljno i to redovno je govoreno. Znači, pa znaš da od njega radnika nema. Stavi ga za rukovodioca. Jer ako ga staviš za radnika, on neće raditi i od njega leba nema. Stavi ga za nekog rukovodioca. Znači što gori, to višlje ide na poziciju. Tako je cela država uređena. Evo pogledaj recimo neki dan, juče preključe je Slavica Đukić Dejanović izabrana u 72. godini za ministar školstva. Pazi, bila je ministar zdravstva, bila je neki lekar i tako dalje. Sad je u školi. Ja sam gotovo sigurna da bi ona mogla da igra i balet. Ja nju kad vidim, ja nju zamišljam kao prima balerinu u Labudu, što bi rekao ovaj Crnogorac, u Labuđem jezeru. Znači, ja nju zamišljam
kao jednu ženu, jedan produkt sistema koji ako te ja proglasim da si balerina, ti si balerina, nema veze, ne možeš ti ni da igraš, ne možeš ti ni dolaz na posao. Ti ćeš biti prima balerina. Znači, okreni obrni, sistem se ne da, on uvek bira svoje ljude, svoje podobne, nema veze da taj ne zna ništa. Evo recimo, nije se prvi put desilo da profesor engleskog ne zna engleski ili da ministar školstva o školama nema pojma. Inače, Slavica Đukić-Dejanović je bila direktor bolnice u Kragujevcu, u kojoj fali dece i dece. Na suđenju jednog roditelja koji traži dvoje blizanaca u Kragujevcu, ona je bila pozvana kao odgovorno lice, ali u to vreme je bila direktor bolnice. Pitali su je da li je tačno da je bolnica u njenom periodu bacala decu u furune. Ona je izgovorila, ja ću ponoviti, da, to je nasleđena praksa, to je bilo i pre mene, to smo radili u tom periodu, da se deca kremiraju. Pazi, gospođa ministarka izjavljuje da je furuna za otpad krematorijum. Ona ne razlikuje krematorijum od furune u kojoj se baca ugalj, drva i ostali otpad. Znači, krematorijum je objekat, mali, kućica u kojoj se pepeo prikuplja od pokojnika, ne meša se sa ugljem i drvima, posebno izađe ona mala količina pepela, znači tu ima i ograda, tu stoje familija, tu stoji pop, tu stoji, znači to je jedan obred koji se obavlja, ali crnjak je u tome što Kragujevac nije imao krematorij. Znači, Kragujevac nije imao krematorijum. Žena koja je deo sistema, žena koju mi spominjemo u aferi Beba godinama, je ponovo nagrađena i postala, eto, ja mislim da će u sljedećem mandatu, ako se ovoj zemlji nešto ne promene, ja nju očekujem za ministra pravde. Mislim da je i to u stanju da radi. Znači, to ti je sistem. Mi sad, Slavica Đukić-Dejanović je jedna mrva od svega toga. To ti je sistem. Sistem je jedna organizacija koja je uvezana velikim lancima i katancima i pojaviti se kao neki borac ili da ne kažem neko ko odapinje strele kao što je Brkić ili ja ili bilo ko drugi, mi njih u stvari samo zagulicamo. Ali poenta u ovoj borbi i zašto mi to i dalje radimo jeste u progledavanju naroda ili u otrežnjenju naroda koji spava tvrdim snom decenijama. Strašno je kad i danas meni neko napiše zašto toliko napadaš Jožu kad si u njegovo vreme mogla da spavaš gde hoćeš. Pa eto, napadam ga recimo zato što mi je ukradeno dete. Jel treba još da ti brojim? Jel to nije dovoljno? A ti za spavaš još. Vi koji ste voljeli da spavate u parku, na klupi, za vreme Jože, on izla spava još. Oni ne vole da se probude. Oni hoće da su u toj meditaciji i da zamišljaju kako će Joža jednog dana ponovo da se rodi, pa će oni opet pevati Ljubičice Bela. Znači, to se više neće desiti. Nikada više. Kao što se neće desiti ni ja, ni ti, ni niko drugi. Znači, doći će neki drugi ljudi, možda bolji, možda gori. Ali ovo se više neće desiti. Međutim, sistem se reorganizuo, prosto se, oni sebi izaberu naslednike. Evo, pogledaj recimo Ivicu Dačića. Jel on tebi ne liči na Tita? Pa liči, mali, pa puni, pa ponosne glave, pa se začešljava, pa ajde
pomenemo malo i Miloševića. Znači, meni malo liči na Miloševića, a malo mi liči na Tito, jer Tito je znao tako da stane ponosno, zemlje ponosne. Tako da imamo mi to, znači, Srbija je jednopartijska država, to znaš, Srbija je jednopartijska država od 45. do danas, ovo što se naziva višepartijski sistem, to su alotropske modifikacije Komunistička partija Jugoslavije. Jedna je nastala od pionira Malenih, jedna je nastala od Saveza, jedna je nastala od AFŽ, jedna je nastala od sindikata i tako dalje i tako dalje. Znači sve su to, sve je to jedna partija. Dokaz u korist ovog svega je taj što kad god dođe na vlast jedna modifikacija od tih, oni jako pokrivaju prethodne i buduće. Znači, nikad se nije desilo da neka partija koja god hoćeš dođe na vlast većinsku i da, recimo, samo razgrne knjige i pohapsi lopove iz prethodne garniture. Jesi to nekad video? Jesi to nekad doživeo? Pa ne, ali jako se lepo pljuju dok se svetla ne ugase. A kad se svetla ugase, onda se oni desi, brate, onda su oni opet jedno telo ili jedna duša. Znači, to je jedna partija od 45. do danas koju predvodi Komunistička partija Jugoslavije, koja je i rat napravila da bi imovinu otela i dala svojim ljudima. I ja očekujem, ti si mlad čovjek, ja očekujem vrlo brzo, za par godina, da se ponovo napravi Jugoslavija. Znaš zbog čega? Malo im je tržište. Jel, pazi sad, podelili su nas na te male državice i sad ti zamisli koliko njihovi kamioni moraju da stoje u Batrovci i da ih pretresaju i tako dalje. Koliko granica on mora da pređe prema Bosni, prema Crnoj Gori, prema Bugarskoj i tako dalje. Malo im je tržište, sad su to biznismeni, oni su oteli fabrike, on hoće da trguje, on hoće da prodaje lubenice u Splitu. Meni su rekli na televiziji da su, recimo, u Bosni muđahedini. E, sada, nema više muđahedina, sad treba da nosimo ponovo lubenice u Tuzlu, u Sarajevo i tako da je sad odjednom nestalo muđe. Sad su oni s tim muđahedimen braća rođen. I kad ja njima kažem da je što vam u meni, kad neko kaže od tih, pošto ja pamtim njih sve, kad oni stanu pred mene pa kažu, znaš što ima novo, idemo u Hrvatsku na more. Ja se rugam njima, ja govorim njihov rečnik. Vi ste meni rekli to, kad sam ja rekla, ne rat, to je jedan narod. To su Sloveni, ne rat. A oni meni kažu, da, rat. A šta sad vidite na more, a mi svi samo mali prst. Mi ne možemo ni da dođemo do tog mora. Znači, napravili su male države, tesno im je tržište i verovatno ide ono bescarinska zona, protok robe i novca i ljudi i tako dalje, to ti je novi oblik Jugoslavije, do sljedeće emisije, odnosno do sljedećeg rata. Jer oni će rat napraviti kad im nestane novac. Znamo eto da, na osnovu ovoga i što ste vi pričali, sve vezano za tu trgovinu decom i otimanje dece, znamo da se u tim postkomunističkim zemljama krala deca. E sad da vas pitam, da li je istina da se u zapadnim zemljama ne kradu deca? I jel možete to dogasiti malo, da li je to tačna informacija? Vidi, deca se kradu u svim državama sveta, ali procenat u kom se deca kradu je daleko, daleko manji u civilizovanom svetu. Daleko manji. Znači, ja lično ne mogu da zamislim scenu, da li ti možeš da zamisliš tu scenu, bez obzira na to šta ja i ti mislimo, ajde da to isključimo. Ali da li možemo da zamislimo scenu da ti usvojiš malog Engleza iz Londona? Teško.
Jel možeš da zamisliš tu scenu? Teško, teško, da, da, ne mogu. Ali baš Engleza, da, ne da, da. Onog Arapa, stranca ili ta, baš ne, malog Engleza, žutog malog. Da, da, ne mogu. Jel ne... možeš ti da zamisliš da ti njega odvezeš u Požarevac i da ga usvojiš? Ne mogu, ne mogu da zamislim, da. Eto, to ti je odgovor na tvoje pitanje. Znači, ili recimo, naša dece mnogo ima u Švedskoj. Da li ti možeš da zamisliš da ja dobijem jednog malog, jednu malu Šveđanku da je usvojim ovde? Pa ne mogu. Da li je uopšte to izvodljivo? Znači, deca su se krala verovatno, ja ne mogu da, ja nemam za to dokaze, ali po onom što čitam, pratim i šta ljudi pričaju, verovatno, ali sigurno ne u toj količini. I onda, deca su se krala u banana državu. Znači, bio istok, bio zapad, u banana državama. Deca su se krala u autoritativnim sistemima. Znači, u sistemu gde građanin ili majka, kad se porodi, nema pravo da posumnja u to, nema pravo da traži, da vidi svoje dete i tako dalje. Znači, njoj država to ne da, decu je krala država. E sada, na zapadu, to sigurno nije radila država, to su radile organizovane kriminalne grupe, ali opet kažem, ne znam. Da, vi ste i pominjali, gospođo Pejić, i ranije, kažem da ste imali neke probleme vezano za svu ovu vašu borbu i za istinu. Recite mi, eto, da možete da mi kažete i neke baš konkretne probleme sa državom generalno. Pa, vidi, ja se s državom rvem ceo život. Znači, ja sam na to navikla, čak ne iznenađujem se i čak ne doživljavam to kao niti napad, niti problem. Ja, zbog čega? Zašto ja to očekujem? Znači, onog momenta kad ja izađem u javnost sa nečim, ja očekujem taj napad. Država nikad neće na mene ili na nekoga poslati... Ajde da ispričam moju priču. Znači, nikada neće na mene poslati oficira ili ne znam ovog onog, nego će poslati takođe roditelja koji traži decu. Znači, angažovat će se neko egal ja, tu da budemo jednaki, i onda će taj neko dobiti instrukcije, jer to mnogo ružno izgleda ako se ti recimo boriš za slobodnu reč u novinarstvu, pa te napadne novina. Znaš, ili ako si roditelj koji traži dete, pa te napadne roditelj koji traži dete. I ti si onda diskreditovan u startu, u stvari. Ali to vreme brzo kristališe i očisti. Ja sam svojevremeno, država je sebi potkupila, mislim, 6 roditelja. Mislim da je 6 koji primaju platu od vlade Srbije zato što se nalaze u njihovom domenu, odnosno što sarađuju, što šire priču, što pristaju na sve te nakazne zakone koje država donosi vezano za bebi aferu. Oni su počeli sa 50.000, tolika im je bila plata, ne znam kolika je sad, ali se tu šta promenuo. Znači, kad država isfinansira tvoju akciju, ti tog momenta više nisi na mojoj strani, odnosno na svojoj strani, jel si ti roditelj, jel? Nego prelaziš na stranu neprijatelju koji treba da ti da odgovor gde su deca, a ti se nađeš na onoj strani i izađeš na televiziju i kažeš ona Pejić je radila u centru socijalni rad, a ja u životu nisam radila u centru socijalni rad. Ili tako neke slične stvari. Znači, to su svi moji napadi koji su orkestrirani od države, su išli preko likova iz bebi afere, koji su na našu veliku upornost i na dugogodišnji rad pokazali svoje lice i doživjeli svoj pad. Ja sam imala običaj da kažem, i sad kažem, prosto se osjećam loše, država mi šalje zadnje ljude. Dajte mi malo nešto nama ravno. Dajte nešto malo bistrije, pametnije, čestitije, poštenije, na kraju kad i lepše i vrednije i tako da. Nego nam šaljete
te bukače, pljuvače, ne znam ni kako da ih nazovem, ajde da kažem, makar kosu da operu, da ne bude i masna kosa i krezubava glava. Ali to je moj način odbrane. Čak sam jednom za stolom rekla u Rumi, kada je došao, rekla sam mu, pozdri tvoje šefove. I kaže da mi pošli majstora, sita sam već više dva spacera. Smrdite bre čoveče na kolonsku vodu na kilometar. Kad vas vidim odmah znam zašto ste došli. Ali nije to tako ni loše. Jer po njima možeš poslati i poruku, od njih možeš nešto i saznati i tako dalje. Nije to toliko ni loše, niti se ja bunim protiv toga. Otvorenih napada i pretnji nisam imala. Znači, ne mogu reći da mi je neko okrenuo telefon i rekao što pričaš, nemoj više da pričaš i tako dalje. Znači, nikad niko nije demantovao, nikad niko nije pretio otvoreno. E sada, ja malo to i ne razumem. Znaš, kad me neko kaže, čuje se, pazi se, nemoj ono da ideš i tako nešto. Ja to ne razumem, meni ljudi kaže, pa to ti je pretnja. Pa di mi to pretnja, čovjek me voli. Kaže, nemoj ići sunčanom stranom ulice, jel? Znači, meni, ja to ne doživljavam kao pretnju, ja to doživljavam kao brigu. Tako da, na kraju krajeva imam puno godina, to nije više ni važno. Jel, što rekao jedan veliki čovjek, bolje da umrem u ovoj borbi nego da umrem kupišena baba u krevetu od neke boleštine. Znači, ovo je čast za mene, ja se osjećam dobro, ja dajem sve od sebe, ja želim da pokrenem nešto, možda ću uspjeti, možda neću, ja više od ovoga ne mogu. Znači dajem svoj maksimum i ja se osjećam izvrsno, zato što znam da radim nešto jako dobro. Da vas pitam, da li vas je možda neko kontaktirao od vlasti, na primjer, zarad ovih psihvačkih problema i ovih slučajeva i da je želeo da pomogne? Da li je bilo toga možda? Šta je to vlast? Šta je to vlast? Misliš na ove balerine što se nazivaju vlast? Oni nisu vlast. Oni su popunili zanimanje. Znači, država ima razno zanimanje i oni su to popunili. I od njih se traži da se oni ne bave s tim zanimanjima, jer ako se budu bavili, neće dugo biti tu. Promenut će. Vaše je da glumite. Vaše je da se smeškate, vaše je da nas pozdravljate i falite, a vlast čine ljudi senke, a to su službe. Službe su Srbija alfa i omega od 45. do danas. Službe imaju sva odelenja, svoje analitike, sintetike, svoje ljude, svoje obrazovane ljude, svoje vrlo obrazovane ljude za razliku od ovih balerina, jel? I zato i biraju ajde kažem tupadžije. Jel, da je uzo bilo kojeg mislećeg čovjeka ne bi ih tako pomno slušao. Jel ti kad podigneš iz prašine sebi kadar ili izvedeš iz šume ili spustiš s brda i kad ga kažeš, e sad tu, ovdje ti je Dedinje, ovdje ti je kružni tok, ovdje ćeš dobiti diplomu, ovdje ti je javna kuća, ovdje ti je televizija, ovdje su ti naprčena usta, ovdje imaš život lep, što ćeš ti da se baviš ekologijom, gimnastikom, školstvom itd. A sve to u potoj rade službe, oni prave raspored, oni dižu zvezde Granda, oni spuštaju ljude kao što je Brkić ili neke druge i tako dalje. Znači, kompletna igranka ovog društva se dešava u službama. Službe broje hiljade ljudi i to vrlo pametni. I to ne treba nikad podceniti, ja to stalno govorim. Znači, deca se biraju u školi, srednjoj, na fakultetu i tako dalje, visprena deca. I sad kad ti to takvog jednog izabereš, pa kažeš evo ti stan, pa evo ti bicikli sportski, pa evo ti auto, pa evo ti dobra plata, pa evo ti perijalna jakna, pa evo ti sve, pa što ga ne bi slušao čovječe, ne da slušaš nego baš ga slušaš. Tako da nama se vlast obraćala kad je donosila nakaz i zakon, kad je donela nakaz i zakon, znači kad je donela.
Mi smo rekli da taj zakon ne valja, ne valja, ne valja i osvano zakon jedno jutro. Kad je osvano zakon po kome mi nikada nećemo naći našu decu, ja sam dobila poziv da dođem u vladu. Na sastanak kod premijerke. Ne samo ja, još neki roditelji i ja sam dobila, ja sam onda rekla šta me sad zovete kad ste sve upropastili. Šta me sad zovete? Šta ću tamo? Da se slikam s vama? Da izađe u novinama slika, ođe ja, ođe ona, ođe oni i šta onda? Da vidi narod da smo mi jedna firma, jedno preduzeće ili jedan konglomerat? Ne. Meni je iz poniženja za taj sto sesti. Ja nemam potrebu da idem da gradim karijeru, moja karijera je završena, ja tražim zdrav razum je bio da ste me pozvali pre nego što ste upropastili taj zakon, a juče ste ga usvojili, a mene zovete sutra. Šta ću vam, da se slikamo? Nećete se sa mnom slikati. To je bila moj vid revolta na sve to što su oni radili. Zvali su me u Ministarstvo spoljnih poslova pre dve nedelje, možda tako. To je poslednje. Ajde, ovo spominjem neke epizode, spominjem. Bio čovjek šef, zamenik šefa, bio je ovde. Ali ajde spomenem sad ovoga iz Ministarstva spoljnih poslova. Bili smo u ministarstvu, nas četiri majke, i dočekali da je ministarstvo spoljnih poslova drži SPS. SPS koga ja napadam da je krao decu. I sad idem kod njega na razgovor, jel? E sad, bar da je razgovor, nek nije ni razgovor. Gospođa nas je dočekala s praznim papirom i olovkom. A jedna pred penziju, pored nje, je rekla, a što vama u stvari treba? A kako vi to treba? Znači, hodnici, znači stil, mirisi, neka odela, neki, znaš kako, dočekaju te na portirnici, kažete svoje ime, ne možete mu ući, ko hoće, bato, mora biti na spisku, nisi na spisku, ne može. Tu je dan glamur, jedna paučina, neki glembajevi sede unutri, ideš onim dugačkim stazama, bordo boje, i onda uđeš u neka velika vrata, velike sobe. I onda se dočekaju neki mali ljudi koji nemaju pojma zašto uopšte tu sede. I pazi, mi, nas pisalo tri, došlo četiri. Znaš, jednu smo prošvercovali. Znaš. I prođe jedno nedelj dana, a sastanak je završen tako da će oni mene ponovo zvati da vide to što sam im ja rekla, pa će me zvati ponovo. Kad oni zovu, ja bih rekao, ej, Bože, dragi, pa ovi su bolji nego što sam ja mislila. Vidi kako me brzo zovu. I zove čovjek fino, kulturno, sve. Ne, tu se ne može zameriti, tu su sve odela i to je sve nobles. Nema, sve je kako treba. I kaže on meni, hoćete vi meni reći ime one četvrte što je bila? Ama zemljak, pa nije valjda da ste se uplašili baba, pa je tebe baš to muči? Od tolikih problema u ovoj zemlji tebe muči kako se ona zvala. Pa ne misliš valjda da će se ući opet kroz prozor sa dve ove lubenice ili dinje ili ne znam nija kako da vam kažem. Rekao, ja mislim, ti mene zoveš da mi kažeš da ste izvadili arhivu koja nama treba. A ti proveraš ko je ušao unutra. Uf, znači, mene to izluđuje zato što su institucije sistema koje treba da su u funkciji naroda. To je ta okrenuta država. Mesto da on bude u mojoj funkciji, ja sam u njegovoj nemilosti. I to je ta zamena teza. Meni je dete ukrala država i meni država duguje odgovor da je odnela dete. Ne ja državi da dokažem da je država ukrala dete, nego država meni da dokaže šta su izvadili iz mog stomaka i gde su odneli. To je ta zamena teza u celoj ovoj priči. Mi smo od gospođe tražili da izvadi arhivu po, pazi, ima puno toga, meni je žao što ovaj narod neće da uči, neće da zna, bit će jednog dana žrtve kao što sam i ja bila, jer ja sam bila
da kažem, vrlo glupa, kao i sve majke kojima su deca. Mi smo bili posebno glupi, verujući ljudi, verujući sistema. Zato i sada i pričam to da to nikad više niko ne sme da veruje. Znači, veruješ svojim očima, veruješ svom ocu, veruješ svom bratu i tu je kraj. Nema verovanja, samo ono što vidiš. Nema nikakvog drugarstva, nema nikakve institucije, nema ništa. Znači, pod pretpostavkom i da ti je otac i brat ok. Znači, nema dalje. Ali mi smo verovali, došao je doktor i rekao nama neku priču koja posle ćemo ustanoviti posle puno godina da nas je doktor prevario. Jer to što je on rekao na papiru ne piše. Tako da obraćali su se, eto i taj radnik BIA je bio zamenik Gašićev, je bio da me ubedi da uđem u komisiju, da budem ja deo tih roditelja koji idu u vladu. Znaš ti kako to lepo, ulaziš u vladu, otvore ti vrata, pa imaš jednog u liftu, pa te voze gore dole, pa oš kafu, pa oš još kafu, pa oš sok, pa ti se osjećaš moćno, izlaziš na ona velika vrata, ceo život si išao ispred vrata, sad odjednom ideš kroz vrata. Eto vidiš, to je to što čovjek nije formiran, nego se formira spram te neke situacije. I naravno ja sam njemu rekla da ja neću ući u tu komisiju i da je džabe došao i on je nas zvao da mi dođemo u BIA na sastanak, bilo je nas osam. I ja sam njemu u sred BIA rekla, za šta zemljak, ovde smrdi na sve strane. Ovde u ovom tvom preduzeću treba uraditi stečaj. Kad budete hteli stečaj, zovte me. Znači, od vas leba nema. Eto, to je, ja mogu samo da kažem jednu stvar, da sam srećna što sam proživala život kako sam ga proživala i uspela da ostanem svoja i uspela da se izborim u životu da mogu da kažem šta mislim, šta osjećam i šta želim. Ja više od toga u sebi nemam. Moje svo zlo ste videli. Znači, nema sakrivenih želja, nema zli namera, nema ništa. Znači, ja vodim borbu da roditelji saznaju istinu o svojoj deci, da se deca nađu, da se hiljade, hiljade beba nađu, da se dokaže kakav je to sistem bio, gde smo mi to živali, čime su se ti ljudi bavili, da se dokažu žrtve, da se dokaže, jel pazi, krađa beba je zločin nad zločinima. U zadnjih 100 godina većeg zločina nema. Tu su se složili sa mnom i istoričari. Ni po broju žrtava, ni po broju činioca, ni po broju godina trajanja, ni po broju rezultata, jer niko nije odgovarao. Gde je odgovarao? Oni će biti na kraju svi ministri. Odgovarat ćemo mi što nam fale deca. To je ta zamena teza za koju se ja zdušno borim. Bez obzira kako ću proći, to uopšte nije važno. Da li se možda zna otprilike broj otete dece i od kada je krenulo to? Da se krade? Da, krenulo je od posle rata. A posle, znači od 46. godine, eto. Da, krenulo je od siročića. Jer rat kad je završeno, ostalo je dece koja nisu imala roditelje i tako dalje. Ja imam običaj, pazi, ja dosta banalizujem stvari da bi običan čovjek razumeo. Kad je stao rat, nisi imao novaca, nisi imao žita da prodaš, nisi imao zlata da prodaš, nisi imao ništa, jer je industrija nula, zemlja zapaljena, sela razoreno, sve što je moglo da se razori, razoreno je. Trebalo je nabaviti pare, trebalo je pokrenuti sve to nešto. Čega si imao? Imao si viška dece. I odatle smo krenuli. Ali, kad se to videlo, da je to zlatni rudnik, da je to roba sui generis ili roba svoje vrste, roba koja za koju nemaš ulog nikakav, ništa, troškovi nula, prihod nula, rashod nula, čista zarada, zarada, čist keš zarada. To je posle nastavljeno i
dobilo je svoju eksploziju 80-ih godina kad je umro Joža. Onda su se te banditske organizacije između sebe dogovorile da svako bude, da svako ubire harač na svoje teritorije. Znači, deca su se krala u svim delovima bivše Jugoslavije, narod, kad kažemo svet, kad kažemo Jugoslavija, uvek se ima u glavi procenat razvoja nekog kraja. Pa sigurno nije isto Kosovo i Slovenija. Sigurno nije isto. Znači, više nacionalne sredine su bile više žrtve zato što je nacionalno biće tu ubijeno ili uspavano i tu se strašno velovalo režim. Kao što je Kragujevac, Novi Sad, Zenica, industrijski centri i tako dalje. Koji je broj? Da li ćemo nekad saznati broj? Verovatno da hoćemo, nije to tako davno bilo, to je za istoriju bilo juče, znači to je još sve sveže, pogotovo što su i žrtve i počinioci još živi. Procenat umrle dece se meri u promilima, a to znači na hiljadu. Na hiljadu rođenih, Austro-Ugarska je 1800 i neke godine na hiljadu rođenih imala 3 promila, 3 do 5. Tako piše dokumentacija koju smo mi dobili. Znači dobili smo od Austrije, od Mađarske, od Nemačke i tako dalje. Znači od 1000 rođenih beba umre od 3 do 5. Ali recimo 80-ih godina u jednoj Prištini ili Kosovskoj Mitrovici ili Đakovici ili Sremskoj Mitrovici ili na Kosovu je bilo 136 beba umiralo od 1000. Znači to je ispada da ne postoji zdravstveni sistem, da smo mi bili zemlja. Ili recimo, ja sam juče objavila jedan dokument, mislim da je Aranđelovac, u pitanju od 10 rođenih beba, 5 je umrlo. To ne može tako. To ne može toliko. Ne može toliki procenat da bude. Kad se pojavila 2002. godine, bebi afera, taj broj je odmah pao na 5. Znači, naglo je pao. Kad je krenula kakva takva kontrola i sad se drži u nekom evropskom proseku. Šta se promenilo? Ništa. Jedino što su roditelji i narod postao oprezniji. Pa sad kad prati porodilju, porodilište, vodi računa da bude sve u redu ili traži vezu ili traži pretnju ili stražari pod prozorom i tako dalje i tako dalje. Znači, sva ta deca, evo ja ću ponoviti podatak koji je objavila statistika, koji je netačan. Koji je netačan, jer mi smo ga proverili, on je duplo veći, a statistika kaže da je od 60. kad je počela, statistika je počela 60. da se vodi, do 2010. 248.000 beba je umrlo. To je nemoguće. Ali ni to nije tačno. Kontrolom po gradovima i godinama, jer to je za taj period od 50 godina, kontrolom po gradovima i godinama mi smo došli do podatka da je taj broj makar duplo veći, ako ne i više. U Sremskoj Mitrovici je duplo veći, u Novom Sadu je duplo veći, u Gornjem Milanovcu je troduplo veći i tako da je. Znači ja često puta spominjem cifru u Srbiji od 500.000, s tim da jeste jedan deo beba umro i da ću prihvatiti ono što je prosek Evrope ili zemalja sličnih kao što smo mi, ovo drugo je sve sigurno lažena na smrt. Tu nema Boga, pogotovo što i dokumentacija tako govori, pogotovo što ta deca nemaju upise u knjige umrli, nemaju dokumenta o smrti i nemaju dokaze, nemaju grobove, nemaju sahrane, nemaju ništa. Znači, nisu se oni nadali da će posle toliko godina neko da to detaljno sve pregleda, traži i gleda. Ovo je novo, ne treba zaboraviti Bosnu, ne treba zaboraviti Makedoniju. Makedonija i Bosna i Srbija se takmiče za prvo mesto. Znači,
po broju. I sada ako uzmeš da je to da je to 55. 59. 46. 62. to su dede i babe, to su njihovi sinovi, to su njihovi unuci. Ako uzmeš samo 100.000 ljudi, koliko je to stanovnika manje? Ako uzmemo da je to sad već 4 generacije ili 3. Znači, to je jedan veliki broj stanovnika manje, ali naravno ljude koji su to radili, to savršeno ne zanima. To su ljudi bez osjećaja, bez razuma. Njih samo zanima koliko je on tu dobar. Pa šta će biti sutra s tim? To isto kao kad seku šumu. On seče šumu da naloži vatru ili da napravi nameštaj. Njega ne zanima što treba 50 godina da to drvo naraste ponovo. Ili 150, već zavisi koje je odseko. Znači, samo se misli na sebe, ta alavost. Samo ja, od mene je svet počeo i kod mene će svet da završi. Znači, ta alavost mora da se ubije u nama. Moramo pogledati malo levo desno na cijelo društvo, na porodicu, na komšije, na ove, na one, ubiti tu mržnju, ubiti tu alavost, ubiti tu laž i pogledati oko sebe nekim drugim očima. A da li se zna, na primjer, kako oni ciljaju tu decu? Da li oni prate roditelje koji imaju neke talente, dobre gene i to? Kako to funkcioniše? Da li i to gledaju, na primjer? Da, ako vidi, sigurno, pazi, ovo sad sve što ja pričam, jako puno ljudi koji rade u tim bolnicama su nama to ispričali i oni ni po cenu svog života neće izaći u javnost. Ali mi smo iskoristili sve njihove znanje da sklopimo taj mozaik. Znači, prvo što se desi, to je krvna grupa. Znači, ako su roditelji A, B ili BA, retko kad bilo je nekih slučajeva gde je upalo dete koje ne može da bude kombinacija tih krvnih grupa, ali većinom se to gleda. I sad se postavlja pitanje, nešto što mi nismo znali, ja ne znam da li si ti znao. Da li si ti znao da se svakoj bebi koja se rodi od posle rata ovamo, bilo u Beogradu, bilo u Žagubici, bilo u Subotici, da se svakoj bebi gleda krvna grupa. Bez Yes. obzira za 2 sata u porodilištu, za 2 dana u porodilištu, bez obzira što je zdravo, pravo i rođeno 4 kile, bez obzira na sve, rađena je krvna grupa. Mi kad smo počeli da srećemo te izveštaje o krvnoj grupi bebe, aman, pa šta će ti krvna grupa, pa nije dete dobilo transfuziju. Puštaj to kući, pazi, 60. godine. 70. godine. Onda nam je polutajno, ilegalno objašnjeno da je to osnova toga je bila pobega neka boleština, da nema dete neku boleštinu pa se to ispituje kroz tu krvnu grupu, pa se onda te kapi stavljaju neke registratore i tako dalje. Znači, postoji karton s nekim kapima o svakoj rođenoj bebi na prostorima Srbije od onda do sada. Znači, prvo se uklopi krvna grupa, pa se onda gleda fizička sličnost. Obično je muškarac blagajnik, on plaća, kupuje i odlučuje, jel? Ili budući otac. Njega pitaju jeste doneli sliku žene, jel ima neka da liči na vas, a on kaže pa tako crna, pa tako kuštrava, pa tako lepa, pa tako dugonoga i tako da je. Onda se bira surogat, što bi oni rekli, surogat majka ili biološka majka koja je rodila tako dete da liči na nju. Pa Marko Ivić, naš svedok ili kupac, odnosno ne kupac, nego čovjek koji je došao da usvoji, pa na kraju ispalo da mu je ponuđeno da kupi, on je rekao, pazi, u Bugojnu on izjavljuje dileru dece, dileru, koji se zove Dragan, ovaj ga pita kakva ti je žena, a on kaže, žena mi je crnka, onako atraktivna, visoka, lepa žena, a on kaže, vidi, e, onda idemo u Beograd. Takvih ima tamo. I vodi ga u Beograd. E sad, da li on folira da je to u Beogradu i plavuša, ali
on se njemu dodvorava i hoće da mu kaže sutra, nije sutra, bilo svi četiri dana kad je došao, petak vodio ga je u Beograd da mu pokaže. Čak mu je rekao, gledaj porodilje, obuci beli mantil i gledaj porodilje koja liči na tvoju ženu, stavi ruku na krevet i ideš s nama u vizitu, jutarnju. Znači on je išao po sobama i našao, kaže, na dva mesta je stavio ruku na krevet, za ženu koja liči. Znači vodi se računa o krvnoj grupi, vodi se računa o fizičkoj sličnosti, vodi se računa o zdravlju te žene. Ima jedna pojava koja pokazuje samo koliko je ceo taj posao bio bolestan. A to je da te gospođe koje su glumile porođaj u porodilištu, znači dođe s Kosova, dođe Lupiću sad iz Zaječara, odakle god, ona čeka bebu, ona zna da će doći Ana Pejić sutra u 12, jel me tako šalju, veza između doma zdravlja i bolnice je ustanovljena, znači žena je tipovana, pripremana, još u domu zdravlja u toj maloj sredini gde živi, ona se šalje u taj veliki centar i ona stiže kao ovca na klanje u klanicu. Ona stiže njih mečki na rupu i tu je dočekuje neretko puta situacija da bude u jednoj maloj sobici sa još jednom ženom koja nije trudna. Zamisli, ta beštija koja će da kupi njeno dete, ona će tu s njom da je drži za ruku ili da plače kad ova dobije trudove, jer ona smatra da je to njeno dete, one to kažu, ja rađam srcem, ti rađaš telom, ali ja rađam srcem. I onda kad ja rodim srcem, Bog je teo da to bude moje dete. Pa zboleštine, čoveče. A što ova umire i 50 godina traži to dete, to nema veze. Ali ona je zaslužila, ona je tu bila. Ona želi da upozna. Pa evo, ako neko usvojeno dete ili neko dete bude gledalo ovo, da kažem jednu čuvenu rečenicu koja je tačna kao što je dan današnji tačan. A to je da su sve te žene znale čije dete uzimaju. Nisu sve bile u sobi s njima, ali su se raspitale. To ti je usud, Božji usud, kao ono, zločinac uvijek vraća na mesto zločina. To je takav usud, jer ona želi da vidi krajičkom oka tu ženu koju će ona uzeti za sebe, koju će ona uzeti njen identitet i kaže, ja mama, ne ti, ja mama. Znači ona mora nju da vidi krajičkom oka, da se raspita, da vidi je lepa, je li lepša od mene, je li višlja od mene. Znači tu ta boleština koju one imaju u sebi. Jer ispostavilo se, kad mi završimo istragu i kad dete nađe biološku majku, ispostavi se uvek da je papirnata mama znala ko je biološka majka. I tu dolazi do teškog razočarenja, tu je poslednja kuka pukla između papirnate mame i usvojenog deteta. Jer oni kad krenu i mene zovu i kaže, želim da rešim svoje poreklo, ja sam usvojena, moja mama samo zna da je mene rodila studentkinja i da me odbacila. I ništa više ne zna. Rekao, zna ona sve, neće da ti kaže. Sad ćeš da vidiš da zna sve. I na kraju se ispostavi da one uvek znaju sve. To je posebna bolest, to je, i meni je žao što neko od stručnih ljudi se s tim ne bavi, da probamo da definišemo kako ti sebi objasniš ceo život sa sobom, kako izlaziš na kraj, kako objašnjavaš da lažeš to dete što ljubiš, što maziš, što držiš na krilu, da glumiš ono što nisi, da kako sa sobom izađeš na kraj. Aj što lažeš dete, a kako lažeš sebe? To je jedan fenomen neviđenih razmera. Te žene toliko mrze nas koji smo u ovoj borbi, da je to, one meni to kažu i otvoreno. Ja od njih doživljavam ružne reči. Od njih.
Ali ja se na njih ne ljutim, ja njima kažem da ja znam koliko su oni bolesni, da to mene ne može uvrediti, nikako me ne može uvrediti. Znači, to je jedan fenomen s kojim se mi stalno srećemo, ali nažalost u ovoj državi to nikog ne zanima. Jer njima je rečeno, nije njoj njen dever koji radi u vojnoj obaveštajnoj službi, ili njen ujak koji je policajac, ili njen teča koji je lekar za bešiku ili za uho, grlo, nos, rekao dobit ćeš dete, nabit ću ti dete, ovo je dete odbačeno, ti si svetica, ti ga podižeš, ti ga spašavaš i tako dalje i tako dalje. Tako da se one, teško jako s njima izaći na kraj i ucenjuju decu. Ucenjuju ih do tih razmera da im prete, na šta, možeš ti da nađeš mamu, ali onda ideš. I sad ti jednog momenta imaš 30-40 godina i ruši ti se sve. I drugovi, i škola, i ujaci, i tetke, i rođendan prošli, i pretprošli, sve ti se ruši i ideš u jednu neizvesnost gde ne znaš kako ćeš proći, ni emotivno, ni fizički, ni tako dalje, i onda obično ta deca se curikaju i ostaju u tim sredinama u kojima su odrasli. To je jedan zločin prema toj deci i prema nama, pride, jedan zločin pride, što bi ja, ne samo da ste nam uzeli decu, nego su i toliko otrovali, toliko su iskrajnuli, da je to, samo taj deo zaslužuje veliku kaznu, da ne brojimo ostalo. Gospođo Pejić, veliko vam hvala na ovom intervju, naravno radit ćemo opet emisiju, da nastavimo sa ovom, nažalost, teškom temom, ali istinitom, i hvala vam na to još jednom i vidimo se, eto, na sljedećem priliku. Hvala tebi što si me pozvao da još koji put kažem o toj velikoj tragediji ovog naroda. I pozdrav za tvoje gledalce i rado ću se odazvati svaki put. Nema na čemu, hvala vama, nema na čemu, kod mene uvek. A vama, poštovani gledalci, hvala vam što ste gledali intervju.